Imam dnevnik koji sam pisala prvih 5 dana i poslije mi se više nije dalo. U dnevnik sam zapisala ono sve stvari, onda sam poslije shvatila, ljudi, kak meni neko nađe dnevnik? Ma taj dnevnik možeš probiti bravo, ma daj, ajde, to možeš stvarno strgati sa nekim širafnim cigerom, kaj. Imam svoj dnevnik, već ga pišem od 2. razreda, a da pronađem nečiji dnevnik, pa ne znam baš da bi pročitala. Mislim da bi. Dok sam bila mala sam imala, mislim, 50 dnevnika, ali imam stariju sestru i uvijek bi ih neko našao i pročitao, tako da sam odustala od svega. Ja ne pišem dnevnik, par put sam probala, ali mi uvijek ne mogu ga pisati neko određeno vrijeme. Uvijek ili prestanem ili zaboravim na to, ali da mogu, da u ruke dobijem nečiji dnevnik, uvijek bi ga pročitala, 100%. Pisao dnevnik jesam u 2. razredu osnovne škole i više ga ne pišem. I to sam pisao onako 2 dana, nisam imao živaca. Ja sam prije vodio dnevnik, prije jedno 2 godine, ali to nije baš dobro završilo jer imam užasan rukopis pa nisam mogao baš pročitati svaki put što sam napisao. Da kojim slučajem moj friend ima dnevnik, mislim da bi ga definitivno probao naći i pročitati, ali ne bi nikom rekao, mislim. Samo bi ga pročitao.